Evo. Ja se bojim Ono uz tebi. Ja trčim, nisam se Anja, možeš ti to? Šta je bilo, a? Ali on mlad. On je 400 godina. On se ponaša civilizovano, kako treba da se naviknu drugi ljudi da se ponašaju. Ali zašto se ja pričam? Prvo ne ide ulicom namršno. Kao što određeni idu i plaše druge građane. Da ideš u ulicu, da ideš nasmijen. Čiče onako, isto mu je stvar. Onako je uplašen. Pazi, pazi auto. Pani, pazi, pani! Pani! Ne, lako vozi. A nemoj, uplašiš je. Pusti.